Pope, dobro da si naišao da mi svetiš vodicu, slava mi za dve nedelje. Dajem pola groša, može i u naturi ako može. Ne bih mogao, sinku, u žurbi se. Pa šta ti je to, pope, dva minuta iz Bogom? Ne bih. Ja to mogao, sinko, a ja nisam specijalizovao to svećenje vodice. I šta sad, svaki ima svoju specijalizanost? A šta ti je, ja? Moja su ti specijalnost saharane. Al ja ti sad ne valjam da ti ja svetim vodicu. O, pope! Ma slušam, pa šta je to? Pa što to ne biste uradili našem Boletu, pa ipak je to naš Bole. A znate, mi više nismo kisoši na crkvu, mi smo se sad prosvetlili i sekularizovali, znate, to vam se sad tako moderno kaže. Jeste, kismo ti mi sad. Ajde na svatku i rakijicu. Ajde, pope, ajde, pope. Alah se uvale. Ajde, pope, pope. Eve, pope, kadionica. Uzmi. I da popijemo po jednu rakiju za srećan posao. Aj, ja ti ne pijem nikak. Aj, jaka, pop. Ne, možda popijem da kadimo vodic. I popima da ne da popije rakiju. Ma pijem ti ja, pijem, nego sinoć sam prečerao, bile neke trebe, pa popele na stolove, poskidale se vi svi, vako i ja malo. Nisam nešto, ali ajde, lako. Pope, ajde da počnemo. Voda, vatra i snijeg, kiša i vjetar. Pomaže Bog domu ovome i onome i ukućanima svima prisnima. Joj, Allah se uvali. Sveti Nikola. Nije Nikola, pope, Pantelija. Pantelija za dve nedelje. A šta me prekidiš? A kada ja ne znam da je Pantelija? Pa... Znam, nemoj me prekidati. Znači sveti Pantelija i neka vam prođe lijepo ovaj vaš dernek. Slavo. Jopet me preki. Pa znam, slebe. Ja. Sleba, pa šta? Pa ja ne mogu vako radit. Ne mogu radit vako. I dosta i tandara i mandara i evo ti... Osvjećena ti je vodica i živjeli. Amin. A pope, oče prvo to, je li to neka novi obred? Ja, to ti nova litija, dobili smo pravilo službe, sve su ti vaki obredi. Ovaj glavni popa iz Stambula potpisao i vako radi onda tako. Kako se to menja sve brzo? Ja moram poći sad, moram požuriti. Pope, da te pitam samo, ovo što ti dođemo, vi pola groša, jel može u naturi ako mo? Šta? Vi, ode, da uzeš ovo parče slanine, znaš kakva slanina, vredi više od pola groša. Nemoj, ja postim. Ja postim. E, ali danas nije stro... post. Danas nije post, pop. Uzmite. Ja postim. Mi iz odljenja za posebnog specijalnog odljenja popova za opela, mi mnogo češće postimo. Znaš? Ja. Pa jeste kad se ovako malo pomoći. Ima neke logike. Pa ne druge. Čekaj, bre. Pa uzmi pa jedi posle. Ozbiljno izgleda. Kad si ti otišao sa sela? Ima 25 godina. E, pa vidiš, i ovde se nešto izgradilo. I ovde se nešto stvaralo, nije samo tamo po belom svetu. Ajde. E, čovek vidiš koji je ovo napravio.
To je drug od mog oca, od tvog ujke. A sad posao vodi njegov sin, znaš, Pepe. Pepe? Pepe. Petar Petrović. Tu se rakija meša, traži se najbolji sastav, onda se pakuje i izvozi preko bara. Gospodo, gospodin Petrović vas čeka dole u podrumu. Izvolite ovuda. Hvala. Slušaj, još jedno važno uputstvo. Kad počneš da piješ, poželjno je da u blizini bude neka ružna žena. Što ružnije, to bolje. Ti onda piješ, pogledaš je povremeno. Kad primetiš da ti se dopada, znači da se napio. Eto, to ti. Nećemo da pijemo. Nećemo da pijemo, pa naravno. Samo ćemo da probamo. Ne može na pamet da kupujem. Malešiću! A gde si, Dragorade, kućo stara? Gde si, Pepe, Pepeljugo? A mora on, uvek neka šala, nešto mora on. Ovo ti je moj rođak Vranić. Petrović. Pepe. Nekate, nekate, drago mi je. Kojim dobro, momci? Evo mi došli da pazarimo. A znaš ti, Dragorade, da je moja rakija za tebe malo poskupa i da ja ne prodajem, da je na male količine. Slušaj, Pepe, da ti kažem. Ako budeš nastavio da spraviš važan, ima po celom Kragujevcu da pričam da sam prošle godine ovde ispred kuće vidio šlepe šećera. Neka te, Dragorad, toga ovde nema, Dragorad. Dobro, ne. Dobro, ne ljuti se. Kako su tvoji, jeli? Dobro, dobro, svi, hvala Bogu. Kako konj? Dobro, jede, jebe, spava. Svaka ta zagra, šljiva, jeli? Jeste, samo me ta osoba zanima. Ajde, ajde, zvolite unutra, ajde. Svi muževi i očevi naoružani. Nema niko prazan. Ili pištolj ili lovačka puška. Ako te seljak uvati i zatekne sa ženom, kukala ti majka. Ja to znam najbolje, brale. Ja sam potrošio vremena na žene, da sam toliko potrošio na nauku. Sad bi ja bio doktor. Luftwaffe. Ich bin keine Freude, Pfizer. Ich keine. Zbog rad je ništa prema fizičkom. Profesore, umni rad je fizički neizdržan. Da se ošišaš, znaš! Nekvešno! To je ona. To je ona. Ugrinović je propašćen iz inođenja. Sakana! Molim vas, sakate se svi sad ovog... Sakana, nemoj da paničiš, možda nije ona, možda je gospođa. Milice, idi vidi ko je. Nije gospođa. E, aj sad možda paničiš. Ali nije ni bata. Pa ko je onda? To je sigurno Milanče. Ana! Nije jedino ako se nije maskirao. Gluposti. Ja sam Žuča. Dobrodošli. Bolje vas našli. Vi ste iz Kovina. Ne, ja sam iz Zemuna. E, Ana! Žuća, otko ti? Evo iz lifta. Pa znam, a zašto? Pa mislim što odidem peške. Pitam te zašto si došao. A to? Došam da te pitam da furamo je. Molim? Došam da te pitam da furamo. Ha? Šta kažeš? Znaš kako će se zezamo? Ićemo na poselo, Triton, Barikuda, Folkoteka. Misli, Žuća nije vrana. Poznaje ekipu je. Pa ne znam, Žuća, danas nešto nisam planirala da se zaljubim. Išću si paglu je. Kaka bre ljubav. Žuća rekao da večera se izvodi plavušu i ima da održi reč. Ne, slušaj, brate. Ti meni možda daš nitu, kapiraš? Ali ja kad se iznerviram, razumeš? Ja... Razumeš? Razumeš, bre? A zašto ne sednete pa da o svemu porazgovaramo kao ljudi? Izvolite. Ugrinović, umešaj se, muškarac. Zbriso je. Kukavica. Čekaj, mama, ja ću. Prijatelju, hoćeš ti jedno pivo?
S čem? A? Še gledaš be? Ja? Ne, ja ovaj, samo tetki lek da odnesem. Ovaj. Vojerčina, mamu ti. E, slušaj, Ana, vidi ovo ono kokoško te fazone. Pazi, ti si lepa, ja sam lep i to. Što da se ne približim, a? E, hvala, dečko, hvala. Idi, Ana, spremi se, presuci se, nećeš valjda tako u folkoteku, stvarno. Pa da. Čekaj. Dobar dan. Zdravo, dečko. Da. Preporučen na pošće. Molim? Ima neke odrasle ovde, a? Ima. Ba ja sam odrasli. Daj mi ličnu kartu. Istekli. E, dečko. Aj, pozove Kevu, a? Ajde. Samo! Mamice! Dobar dan. Anđelić? Anđelić. A, Anđelić. Izvolite. Što mene što poznate? Šta potpisujem? Izvod iz matične knjige umrlih. Ko je umro? Pa Katarina Anđelić. U stvari Anđelić. Ja. Ja sam živa. Živa? Pa što si potpisala, a? Šta mi sad zanoveteš? Znam ali kako sam mogla da potpišem kad sam umrla. Šta to meni nije bitno uopšte, to mene ne zanima. Meni bitno si punoletna. Kapiraš? Ajde, imam obaveze. Živa bila i nakar ti crne zemlje, ti fazone. Dobar dan. Dobar dan. Ana? Jebote, Ana! Jesi to ti jebate kokoško, ovo ono, i ti fazoni, je. Ne mogu da veruje, je. Otko ti u mome kraju, me se sećaš? Vidi, je. Žuče. Žuče Zemunac iz Zemuna. E, me se sećaš, je. Sećam se, sećam se. Kako da se ne sećamo? A šta si sad si u pošti? A jebi ga, Ana, brate, ovo ono, jedno vreme u kriminalu nije bila neka perspektiva, kapiraš? Kapiram. Velika konkurencija, ono, mala bara puno krokodila. Iščaću, odem u pošćare. Da, da, da. Jebi. I baš si dobio realan Zemuna, je? Slušaj, u foru, brate, kaže meni načelnik, kao, Žućo, ti ćeš na Dorčan. Žuća na Dorčan. Ja da nosim Dorčocima pošću. Ja kaže, slušaj, maturi, hoćeš da te prekomandujem na traumatologiju, a? Jel hoćeš? Jel hoćeš da ti polomim frakturu u leve podkolenice, kapiraš? Krenem, ja ga šutiram, ovo, ono. Maturi ima 7 banke, ali jako ko konj. Ja uzmem lopatu, jebi ga. A nije važno, nego, Ana, jebate, ovo, ono, kokoško ti fazone. Je se udala, jebate, se uplovila u bračne vode, a? Pa sad sam između brakova. Evo te, ja se oženio. Oženio, znaš kakva mi lepa žena. Gotivaže, evo, ja rodila mi 2 sina. Kuronje, evo te, ono, evo, aperkatore, evo te, kapiraj. Mnogo je gotivno, mnogo je volim, ali ne voli splavove. Kapiraj. Nemoj da pričaš. Ne voli. Plaši se Dunava, plaši se one druge reke, jebi ga. Plaši se, kapiraš. Pa sam mislio, ako ste u fazonu, može se promuvamo, ono, splavove malo 200 na sat, ovo ono, kokoško i ti fazoni, ti i ja. Šta misliš? Mislim, znaš šta, moja tetka sad pravi neki parti. Pa ako bi ti ušao da ovo ono, kokoško malo, napraviš neku atmosferu... Što da ne, evo ti, što da ne. Pa Žuća je ekspert za atmosferske prilike. Ajde, Žuću, ajde. Ej, idemo. Opa, tiri, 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 tiri.
Šta je ovo jebote, puna kuća Batmanova, a? Palim ja, brate. Čekaj, Žuča, jesi ti zato došao? Da, da, zato, duđinja. Alo, mamlaze, si mi donao neku pošću. Ujebote, pa ti ne samo da si glupa, nego si pametna, a? E, ono sam ti pošću, ima neka pošća iz javno pogibeljno, evo ti. Aj, vidimo se, ako se predomisliš za ovo ono, kokoško ti fazoni, kapiš? Ovo, važi, važi. Ujebote, ujebote. Ja prta pokorven. Was soll, ja? Ja prta pokorven. Du voll gratis. Smoking multid. E, moj Petre, pa kad mu daješ popust, kažeš mu pruta, a ne prutar. Šta sam ja rekao? Pa rekao si da si mu se isprdio na kobasicu i da mu je zato i poklanjaš. E, jebi ga sad, gotovo. E, Savo, ti možeš spavat u kadi, jebote. Dragorade. A? Jedi govna. Da te pitam, ako se ne probudiš ujutru, hoćeš da te saranimo u novom modelu ili ćeš tako, a? Fuck you, Dragorade. Thank you, father. Baš si lepo vas pita, a ne? Kao što si sigurno čuo, Milana će da živi kod nas. A ti budi dobar, nemoj da dolaziš ni da zoveš. Slušaj, zemljače. Ja sam trenutno zauzet nešto, ali sutra između 12 i 2 možda dođeš da me poljubiš u... Babalenka! Da te povezem, a? Dokle, drakće, da me povezeš? Evo, na primjer, do groblja, e. I ostavim te tamo, nemaš račun da se vraćaš. Čipe! Kaže, drakće. Jebo, bite. Bili? Bi. Me mrzi. Kad bi moglo nekako izdavati... Ovo, ja mislio sad će dođe neki čiča sa crvenim nosom i sa brkovim. Majko, ti poljubim, ovo je hram Raki. Ovo je Temple of the Plum. Srbija, nije Milašević kriv, mi smo krivi! Mi smo govna! I on zna da smo mi govna! I kad mu budemo dojadili, on će da pusti vodu i govna će da odu! To je govno, već diktatura! Ravnico, moja nesanica. I kad spavam, ja te ravno sanjam. Sve je ravno. Nigde ničeg nema. A iz neba... I ja... Šta je bilo? Brat! Šta gledaš? Nisam hteo, bre. Nisi hteo. Ti ličim ja na zec. Ti ličim ja na zec. Ma taman posla. E, ličiš malo šargarepu i kupus, ne? Šta me gledaš? Evo ti puška, rani ti mene pa smo kvina. Dosta vas dvojica!